Pa ja se nadam da smo spremni za sutrašnju utakmicu. Dobro smo trenirali, odradili smo to što smo planirali koliko se moglo u ta 2-3 treninga. Situacija nije bajna što se tiče vremena, naravno, premalo je vremena da se nešto automatizira, ali nećemo se žaliti, mislim da smo spremni i da sutra možemo odigrati dobru utakmicu. Pa da, definitivno da nije jednostavno. Analizirali smo ih, pronašli smo neke stvari koje moramo popraviti. Čekamo, spremni smo, dobro smo trenirali, imamo još 2 treninga i mislim da ćemo te detalje uigrati i pobijediti u gradskom vrtu. Pa da, treba ponoviti, mislim da smo Marin i ja isto bili na jednom dobrom nivou, da smo dali svoj doprinos utakmici, mislim da možemo još to i poboljšati, nadam se tome i eto, mislim da takvu predstavu trebamo predstaviti sutra.